Organizacije se ne menjaju pričom. Organizacije se ne menjaju pričom, dođemo pa ćemo propovedi, pa će organizacija biti bolje, tako se organizacije ne menjaju. I da ona priča o komisije, ni misijom samo se ne menjaju organizacije, ono na čemu mi poentiramo jeste organizacionom strukturom koja će podržati tu misiju. Ovo moram da kažem zato što naleće mi od nekih dragih malih ljudi da ta ideja Čigi-Bau misijom ćemo nekako mi da promenimo našu firmu. Neće, će biti prvi korak da bi mogli ići dalje.